Dobar dan, dobroveče, dobro nam došli. Srećan vam dan državnosti. Mi smo i ovog prazničnog četvrtka za naredna dva sata spremili pa mnogo i zanimljivih i važnih tema. I od mene srećan dan državnosti. Nadamo se da lepo provodite upravo ove praznične dane. U prvom delu emisije goste nam stiže Dejan Ilić, kolumnista i urednik Fabrike knjiga. Nešto kasnije u temi dana pokušat ćemo da napravimo analizu fondova koji na račun naše zemlje stižu iz Evropske unije i šta bi se desilo, ne daj Bože, da ostanemo bez njih. Mislimo o Evropskoj uniji, ali mislimo i o Evroviziji. Tačnije o pesmi koja će nas tamo predstavljati. U goste nam dolaze oni koji će se uskoro boriti za put u Malme, Zeina i Marko Mandić. Za početak, ovo su priče dana po našem izboru. Srbija obeležava Dan državnosti u znak sećanja na prvi srpski ustanak i prvi srpski ustav. Kako da se ne divimo toj snazi narodnoj, toj žrtvi i veri koja je stvorila ovu našu Srbiju iz praha i pepela. Kako da ne prizivamo, kako da ne pevamo i ne slavimo one koji ništa nisu imali, a stvorili su državu. Uhapšen pa pušten, Miloš Pavlović, potpredsednik Narodnog pokreta Srbije. Ono što znam jeste da su mu tamo saopštili da je uhapšen zbog protesta koji se desio ispred Skupštine grada Beograda 24. i da, navodno, oni nisu mogli njega da nađu. Proglas objavio listu minimalnih uslova za nove izbore. Bez odgovornosti za ovo što se dogodilo, bez odgovornosti za situaciju u kojoj smo dovedeni, duboko smo uvereni mi nećemo moći ići dalje. Tužiteljka Jelena Stevančević za Među nama svedoči da nije izabrana u više tužilaštvo zbog doslednosti profesionalnim principima. Više od 20 mladih otrovano alkoholom u noćnom klubu, 12 tinejdžera primljeno na VMA. Tužilaštvo otvara istragu u ovom slučaju. Od tih 26, 12 su bili deca mlađe od 15 godina koji su svi bili u teško alkoholisanom stanju, preko 2, 2,5, čak 2,8 promila alkohola. Pet dana do pesme za Euroviziju. Među nama zajedno danas polufinalisti Zeina i Marko Mandić. I da krenemo. Srbija danas obeležava Dan državnosti u znak sećanja na 15. februar 1804. kada je počeo prvi srpski ustanak. Istog datuma, 1835. godine, proglašen je prvi srpski ustav. Ovaj praznik se obeležava u našoj zemlji nizom manifestacija. Centralna državna ceremonija održana je u Orašcu kod spomenika voždu Karađorđu. U Beogradu će predsednik Srbije uručiti odlikovanja pojedincima i institucijama. Kako da se ne divimo toj snazi narodnoj, toj žrtvi i veri koja je stvorila ovu našu Srbiju iz praha i pepela. Kako da ne prizivamo, kako da ne pevamo i ne slavimo one koji ništa nisu imali, a stvorili su državu. Koji behu potpuno sami i ostavljeni da umru, a koji vaskrsnuše u slavi i vaspostaviše danas nas. Lepota i veličina naše prošlosti osvedočena je još jednom na ovaj isti sveti dan sretenja gospodnjeg. Onda kada smo 1835. godine opet stvarajući narodnu državu, državu po meri svih građana, prvi u Evropi ustavom ukinuli ropstvo i feudalizam, napisali ustav koji je do današnjeg dana ostao simbol demokratičnosti, kojim behu proklamovana prava i slobode svih građana, nezavisno sudstva, sloboda kretanja i nastanjivanja, nepovredivost stana i ravnopravnost svih bez obzira na veru i naciju. Onda kada je narodni duh želje za slobodom i ravnopravnošću zasijao neugasivim sjajom u našoj Srbiji, tako da svakome, i juče i danas, u zemlji i inostranstvu, uvek u lice možemo da kažemo da je naša pravna misao bila rodonačelnik ljudskih prava i sloboda, ustavne podele na zakonodavnu izvršnu i sudsku vlast. A povodom Dana državnosti Srbije, čuvena statua na fontani u centru Brisela, maneken Pis, danas je obučen u srpsku nacionalnu nošnju. Vidjet ćete ga sada, on ima
opanke, jelek i šajkačev, šumadijsku narodnu nošnju. Ona je ovoga jutra osvanula na maneken pisu. Mi mislimo da mu ovako baš sjajno stoji. Maneken pis odaje počast Srbiji, nosiće narodnu nošnju da bi se proslavio nacionalni praznik Srbije. To je saopšteno na zvaničnom sajtu grada Brisela. Ambasada Srbije u Belgiji zajedno sa Udruženjem prijatelji manekena pisa još od 2011. svakog 15. februara organizuje obeležavanje Dana državnosti Srbije oblačenjem manekena pisa u srpsku narodnu nošnju. E sada, ko je pomislio da su sinoć završene praznične gužve na putevima, grdno se prevario. To su najbolje osjetili danas oni koji su kolima krenuli autoputem Miloš Veliki prema Čačku i zato je tamo danas bio i naš Nebojša Jovanović. Nebojša, kako sada stoje stvari? Je li manje gužvi? Jesu li nestale? I da nas podsjetiš malo, kako je danas bilo na isključenjima sa autoputa u Preljini i Pakovraći? Majo, i dalje saobraćaj pojačanog intenziteta, ali više nema onih gužvi koje su se stvarale tokom celog dana. Da će Srbija praznovati naredna 3 do 4 dana. To se dobro videlo danas na izlazu sa Miloša Velikog ovde u Pakovraću. Tokom celog dana beležene su ogromne kolone vozila. Bile su duge 3-4 kilometara, čak do prvog odmorišta. Bile su jedno vreme blokirane sve tri trake, što svakako nije po propisu, jer jedna uvek mora biti slobodna za prolaz vozila za hitne službe. Radilo je 5 naplatnih kućica, ali to nije bilo dovoljno da se obradi priliv svih vozila. Ono što je stvaralo dodatne zastoje jeste to što pojedini vozači nisu imali dovoljno na računu na naplati za elektronsku putarinu. Dakle, i inkasanti su morali da se bave i sa tim, što je stvaralo dodatne komplikacije i zastoje. Do zastoje dolazilo i na ovom kružnom toku, gde se ukrštaju upravo izlaz sa autoputa i obilaznica oko Čačka, odakle dolaze vozila iz pravca Kraljeva, Kragujevca i Kruševca. Danas, odnosno sada, potpuno drugačija slika, nema više gužvi. Malo je tu pomogla i policija da se koliko toliko organizuje saobraćaj. Nadamo se da su svi stigli na svoja krajnja odredišta. Današnje gužve su potvrdile da je Zapadna Srbija i dalje turistička destinacija broj jedan, mada je određen broj građana Srbije rešio da ove praznične dane provede i na Crnogorskom primorju, zahvaljujući ovom lepom vremenu koje nam predstoje. Dakle, kao što sam rekao, bilo je potrebno dosta strpljenja i staloženosti. Danas nije bilo saobraćajnih nezgoda, barem ovde na teritoriji policijske uprave u Čačku. Nadamo se da će tako biti i u povratku. Dakle, u nedelju na vreme krenite natrag svojim kućama, odnosno domovima. Hvala ti mnogo, Nebojša. Bio je ovo naš Nebojša Jovanović. A u Užicu je ovoga jutra uhapšen potpredsednik Narodnog pokreta Srbije Miloš Pavlović. Njega je u Užicu zaustavila saobraćajna policija. Kako je ranije danas saopštila njegova stranka, u rutinskoj kontroli zatražena su mu dokumenta, a potom su mu policajci objasnili da ga privode zbog učešća na protestima opozicije 24. decembra ispred Skupštine grada. U saopštenju MUP-a se navodi da je saobraćajna policija najpre zaustavila Pavlovića jer je koristio mobilni telefon tokom vožnje, a da je tokom kontrole dokumenata utvrđeno da je Policijska uprava za grad Beograd za njim raspisala potragu. U međuvremenu Miloš Pavlović pušten je iz policije. A o svemu što se danas dogodilo, razgovarat ću baš sa Milošem Pavlovićem. Miloše, hvala vam najlepše što nam se uključujete u emisiju i evo što ćete nam vi objasniti šta se zaista dešava. Dakle, čuli ste i pročitala sam ja sada to saopštenje koje je stiglo od MUP-a Srbije. Po njemu vi ste zaustavljeni zbog korišćenja mobilnog telefona. Dakle, policija vas je zaustavila i šta je bilo posle toga? Dobroveče, hvala na pozivu. Policijske uprave Užice me je zaustavila zbog navodnog učinjenog saobraćajnog prekršaja. Samo sekund. Zbog navodnog učinjenog saobraćajnog prekršaja
Ja sam dozvolio da dao sam dokumenta, oni su me legitimisali, sačekao sam 15-20 minuta i onda su mi rekli da postoji potraga za mnom. Ja sam rekao kakva potraga, o čemu se radi. Oni su mi rekli sačekajte, čekao sam 20 minuta, nakon toga sam izašao iz vozila da ih pitam, pošto sam advokat, da li ćemo da postupamo po toj potrazi ili će da me puste. Oni su tada bili onako jako bahati i bezobrazni, stavili su mi lisice na ruke, nisu mi dali da uzmem jaknu, ugurali su me u kola i odveli su me u policijsku stanicu policijske uprave u Užicu, gde su mi saopštili da postoji poternica, odnosno izvinjam se, potraga Višeg suda u Beogradu vezano za decembarske proteste i za dešavanja ispred Skupštine grada Beograda. Ono što je meni... Jeste li vi, kažite mi, znali za tu potragu? Da li je vas neko pokušao da nađe, da vam uruče poziv za razgovor? To je ono što je u celoj ovoj priči jasno da se radi o političkoj motivisanosti, imajući u vidu da od 28. decembra oni su mogli da me pronađu na adresi na kojoj je prijavljeno moje prebivalište uredno. Mogli su da me pronađu na adresi gde se nalazi moja advokatska kancelarija. Imaju moj broj telefona. Gostovao sam na televiziji N1 i Nova nakon svih tih dešavanja. Bio sam na protestima ispred RIK-a, bio sam na protestima za oslobađajuću presudu, za ubistvo Slavka Ćuruvije, bio sam ispred Ustavnog suda, svugde su tu bili predstavnici javnog reda i mira, nikada mi niko ništa nije rekao, nikada mi niko ništa nije uručio i sada se odjedanput, kada je napravljen dogovor opozicije za nastup na predstojećoj Skupštini grada Beograda u ponedeljak i kada ona treba da se održi u ponedeljak, oni su meni saopštili da postoji taj zahtev za moje saslušanje i istovremeno su mi zakazali paralelno kada se održava sednica Skupštine grada. Ja sam mogao da se javim i sutra i u petak i u subotu i ponedeljak, odnosno u subotu i nedelju da se javim da dam izjavu, međutim oni su zakazali to baš u ponedeljak. Da, znači u ponedeljak ćete ići u policiju. Danas vam je uručen poziv da se pojavite. I kako gledate negde na eto, je li to baš, vi tvrdite, nije slučajnost? U saopštenju MUP-a kažu postupak prema vama je kao postupak prema bilo kom građaninu. A opet malo puta baš ćemo videti da neko bude priveden zbog korišćenja mobilnog telefona u policijsku stanicu, kako vi kažete, sa lisicama na rukama i sve se to dešava ispred vaše porodice. Kako ste se osjećali u tim trenucima? Sad ću da vam kažem zašto nije. Prvo, policajci koji su me zaustavili su mi rekli da oni nisu videli da ja koristim mobilni telefon, nego da im je to neko javio koji je to video kilometar dva ispred toga. Ja inače ne koristim mobilni telefon jer u kolima posjedujem uređaj za Bluetooth uređaj koji omogućava bežični razgovor. Takođe, način na koji se ophodili prema meni da bez ikakvog razgovora, stavljanje lisica, nisu mi dali da stavim jaknu, nisu mi dali da sklonim auto sa strane, ostao mi auto tamo na licu mesta, odnosno nisam ga obezbedio. Odveli su me dole u stanicu, sve vreme su se ponašali kao da sam kriminalac i to prosto ukazuje na činjenicu da moje današnje privođenje je isključivo vezano sa nekim neregularnostima, a kažem opet neposredno pred samu sednicu Skupštine grada Beograda. Koliko to što vi nećete moći onda da prisustujete samoj sednici konstitutivnoj Skupštine Beograda, koliko će to naškoditi vašoj stranci s obzirom na to da ste vi šef odborničke grupe Narodne partije Srbije u Beogradskoj skupštini? Ja ću u ponedeljak doći na sednicu Skupštine grada Beograda, a nakon toga ću se odazvati na poziv, jer ja nisam kriminalac, ponavljam, imam uredno prijavljeno prebivalište, uredno prijavljeno advokatsku kancelariju. Viđali su me na protestima, imaju moj broj telefona i mogli su da me pozovu. Danas su se poneli prema meni kao kriminalcu i rekli su mi da imaju upisano tamo da sam bezbedonosno interesantna osoba i da prilikom mog privođenja vode računa o ličnoj bezbednosti zbog moguće upotrebe oružja. O, Bože dragi, hvala vam mnogo što ste nam se uključili u emisiju. Ja bi samo još jednu stvar želeo da dodam. Želeo bi i građane i opoziciju da pozovem da zaboravimo na sve razlike među nama. U ponedeljak je Skupština grada Beograda, opozicija je u Beogradu pobedila,
Srpska napredna stranka je u Beogradu pokrala izbore, ne može da formira većinu i da pozovem sve da u ponedeljak idemo po pobedu. Mnogo vam hvala što ste se uključili u Među nama. Miloš Pavlović je bio naš gost ovako online putem. A inicijativa Proglas je objavila spisak minimalnih uslova za održavanje narednih izbora. Ukoliko uslovi ne budu promenjeni, kako oni navode, ni jedan novi ili ponovljeni izborni postupak ne može se smatrati legalnim niti legitimnim. Dve su ključne reči. Prva je minimalni uslovi, a druga je odgovornost. Bez odgovornosti za ovo što se dogodilo, bez odgovornosti za situaciju u kojoj smo dovedeni, duboko smo uvereni mi nećemo moći ići dalje, odnosno pre ili kasnije ovakve stvari će se ponavljati. Izbori od 17. decembra, sada je već to sasvim izvesno, to su potvrdile i relevantni domaći posmatrači i međunarodni posmatrači i međunarodne institucije. Potvrdili su najpre ono što, o čemu se jako dugo govori, a to je duboka zarobljenost ovdašnjih institucija. Međutim, ovaj put čini se da je prepoznat još jedan moment koji smo naslućivali, ali koji je sada gotovo nesporan. Pored nečinjenja institucija, ono što se dogodilo 17. decembra obeležilo je i po svemu sudeći i aktivnu uključenost značajnog dela državnog aparata u izborne mahinacije. Dakle, i aktivno nezakonito postupanje značajnog dela državnog aparata je bilo nužno da bi izbori i manipulacije sa izborima izgledali onako kako su izgledali. Organizovat ćemo različite vrste aktivnosti koje će naravno uključivati i protestne akcije u svakom konkretnom trenutku, ali jedna od prvih stvari kojima ćemo se baviti jeste sadržana u ovom uslovu obezbeđivanje medijskog pluralizma. Umesto medijskog pluralizma, mi u Srbiji već više od jedne decenije imamo na sceni totalnu propagandu. Ta totalna propaganda razara politički i društveni život i razara moralne osnove društvene egzistencije. Pogotovo je opasna totalna propaganda koja dopire sa nacionalnih frekvencija koje jesu resurs ove zemlje. Ili s druge strane je činjenica da javni servis nije to što mu kaže njegovo ime, nego je zapravo takođe jedno oruđe nedvosmislene političke propagande. I zbog toga će jedna od prvih aktivnosti Proglasa u narednim danima biti jedna velika i masovna akcija koja će biti upravo usmerena da se uz učešće velikog broja građana zapravo ukaže na taj nedostatak medijskog pluralizma u našem društvu. Samo nekoliko dana pred konstitutivnu sednicu Skupštine Beograda, kada bi trebalo da bude poznato da li će biti formirana nova vlast u Beogradu, portal Nova.rs saznaje da je ponavljanje izbora u prestonici sve izvesnije. Deo opozicije tvrdi da bez ispunjenja zahteva o promenama izbornog procesa na eventualnim izborima u Beogradu neće ni učestvovati. Desni blok smatra da ukoliko izbori budu raspisani, njih ne bi trebalo odvajati od redovnih lokalnih. Nova gradska vlast ili novi izbori? Pitanje je čemu su građani u ovom trenutku bliži. U listi Mi glas iz naroda kažu ponavljanju izbora. Očekujemo i mi naredne izbore i nadamo se da će i zbog cene organizacije izbora, a i zbog maltretiranja građana biti organizovani zajedno sa lokalnim izborima, jer bi bilo besmisleno organizovati ih odvojeno. Osim što je besmisleno, za listu Mi je i neozbiljno bilo šta prejudicirati pre održavanja konstitutivne sednice grada. Vrlo moguće da je ova izjava iznuđena, jer stvarno, ajmo da sačekamo barem konstitutivnu sednicu i da znamo da nema većine i da moraju izbori da se ponove i onda to da se objavi. Ovako stvarno unapred o tome pričati malo je neozbiljno. Ono na čemu se insistira i ono što bi stvarno trebalo da se uradi, to je revizija glasačkih spiskova i da se nešto u tom izbornom procesu konačno postavi na prave noge. Iskreno, ja mislim da to neće biti urađeno. Portal Nova.rs u svom tekstu vest o ponavljanju izbora u glavnom gradu koji bi trebalo da se organizuju nezavisno od redovnih lokalnih konkretizuje i datumom. U igri su 12. ili 19. maj.
Prema istom izvoru, vlast time želi da učini ustupak opoziciji, a da za uzvrat odustane od međunarodne istrage. U pokretu slobodnih građana kažu da ih ništa ne iznenađuje, jer odluke o rasporedu izbora donosi Aleksandar Vučić. Nepokolebljivi su u stavu da bez osnovnog zahteva revidiranja biračkog spiska neće u izbornu trku. Nije dovoljno da se izbori samo ponove, potrebno je pre svega da se izbori ponište, a zatim i da se ponove pod novim uslovima. Novi uslovi podrazumevaju međunarodnu istragu koja će srediti birački spisak, omogućiti veću vidljivost u medijima, a samim tim će biti izbori i fair i korektniji. Ono što je jako važno jeste da mi građanima vratimo veru u demokratski proces i mogućnost biranja na izborima. Za inicijativu Proglas načelni stav je identičan stavu opozicije da je uređenje biračkog spiska i njegovo usklađivanje sa evropskim standardima uslov svih uslova. Ne traži se ništa što već, na šta nas već ustav i zakoni ove zemlje ne obavezuju. Druga je stvar što se to u praksi ne dešava i što su zapravo svi politički ishodi koji proističu ili koji bi mogli da proisteknu iz tih i takvih izbora jednako nelegalni i nelegitimni. Evo, pred nama je 19. konstituisanje Beogradske skupštine i treba jasno reći da bi bilo koji pokušaj da se formira nekakva vlast na bazi tih i takvih izbornih mahinacija bio nastavak te nelegitimnosti. Da li će biti neophodne većine za formiranje vlasti u Beogradu ili će se ići na nove izbore, znaće se 19. februara. Radica Stevanović, Televizija Nova. Tužiteljka Osnovnog javnog tužilaštva u Beogradu Jelena Stevančević nije izabrana za tužiteljku Višeg javnog tužilaštva jer, kako kaže, nije poslušna. Njen primer je još jedan u nizu posle brojnih drugih slučajeva koji su privukli veliku pažnju javnosti zbog funkcionisanja pravosuđa. To što je odbila da pred sudom zastupa optužni predlog protiv policajaca koji su učestvovali u otkrivanju Jovanjice, tužiteljku Jelenu Stevančević koštalo je poslovnog napretka. Svoju karijeru nastaviće u osnovnom umesto u Višem javnom tužilaštvu. Smatram da nisam izabrana za javnog tužioca Višeg javnog tužilaštva u Beogradu, jer sam ostala dosledna svojim profesionalnim principima i pravnom stavu koji sam inače obrazložila glavnom javnom tužiocu Nenadu Stefanoviću i bila uporna da zaštitim svoju samostalnost. Međutim, odgovor sistema je bio negativan, a ujedno predstavlja i poruku drugima u javnotužilačkoj strukturi šta se neće tolerisati. Smatram da svaku odluku treba obrazložiti, šta je trebalo da učini i član koji je glasao protiv, ali i članovi koji su bili uzdržani. Ja ću svakako iskoristiti zakonska sredstva koje mi stoje na raspolaganju. Između ostalog, obratit ću se i Ustavnom sudu. Sa sličnom situacijom pre nekoliko meseci suočila se i tužiteljka Bojana Savović, koja je smenjena jer je otkrila zloupotrebe u EPS-u. Zato nema dileme da je i njenu koleginicu sačekala slična kazna. To jeste bila ta poruka, da će se kazniti bilo koje odbijanje poslušnosti slepo, bez obzira na zakon i sve što smo uveli da pravo prigovora, da on mora da izda napismeno obavezno uputstvo. Sad imamo neku novu praksu da kad vam se ne sviđa šta kaže tužilac ili neće to zastupati, vi mu uzmete predmet, date nekom drugom. To se dešava masovno i već prilikom dodele predmeta i to je neki novi vid. To je sve zloupotreba nekih hijerarhijskih ovlašćenja i to jesu disciplinski prekršaji, ali mi nemamo snažne institucije, pre svega u tužilaštvu, koje će to prepoznati i na adekvatan način sankcionisati. Iako pojedinačni slučajevi poput spomenutih tužiteljki javnost podignu na noge, srž problema zadaje veći udarac pravosuđu. Mnogo veći problem od toga je što se izbori vrše skoro bez bilo kakvog kriterijuma, odnosno bez jasnih i objektivnih kriterijuma. Komisija je navodila različite razloge, naprimjer navodila razlog da je kandidat ostavio izuzetan utisak na komisiju. Ja ne znam kakav je to kriterijum utisak na komisiju da bi neko napredovao ili bio izabran na funkciju prvi put. Za jednu koleginicu je rečeno da nije izabrana zato što za dve godine ide u penziju. To je neverovatan oblik diskriminacije. Ja do sad nisam čuo da su takvi slični primjeri bili, barem da se javno kaže. A kad smo već kod očiju javnosti, po meni je problem zato što većina nas, u stvari većina kolega,
ćuti sve dok oni ne dođu u određeni problem. Tek tada se reaguje, to je po meni problem. Mi godinama gledamo kako se sistem uništava i urušava. I sada kada je sistem skoro u potpunosti uništen, mi reagujemo. Mislim da je kasno i da smo svi trebali mnogo pre da reagujemo i barem da uključimo javnost, da javnost zna kakvi su problemi u javno-tužilačkoj organizaciji. Marija Čanković, Televizija Nova. Vreme nam je i za našeg prvog gosta danas. Među nama Dejan Ilić, kolumnista i urednik izdavačke kuće Fabrika knjiga. Dobroveče, dobro mi došli. Hvala vam najlepše što ste došli u među nama. Pa da se nadovežemo na ovaj utisak. Dakle, evo sama gospođa Stevančević, ona kaže nije izabrana za tužiteljku po njenom mišljenju zato što nije poslušna. Kada se kaže neko je ostavio dobar utisak pred komisijom koja valjda bira te tužioce, šta bi taj utisak trebalo da podrazumeve? Ali pod utisak spada i poslušnost? Mi sad možemo to da analiziramo, ali ja mislim da je to zaludan posao. Ja mislim da su oni sebi, oni kad kažemo oni mislim na vlast, pa na svim tim nivoima gde god se ta vlast i ta moć države manifestuje, dali sebi za pravo da rade što god im se prohte. I sad mi možemo da analiziramo. Oni kažu nije dostavilo dobar utisak, nije ovo, nije ono. Prosto mogu da izgovore bilo šta, jer je nebitno šta će izgovoriti ili će oni uraditi ono što hoće da urade. I to je problem. A jel ne moraju ni da... Mislim, jel ovo situacija kada u stvari nema potrebe čak ni da pokušaju da izgovore nešto što je u skladu sa zakonom, nego govorimo o utisku? Da, o tome se radi. Da, oni demonstriraju apsolutnu hirovitost ili svojevolju ili kako god hoćete, to je prosto, oni ne osjećaju potrebu da više ikome bilo šta ovde objasne, jer misle da su dovoljno jaki, da mogu da rade šta god hoće i da zbog toga neće trpeti nikakve posledice. I to je logično. Ako su vaše institucije, ako je vaša policija, ako su vaši sudovi, ako je vaša moć da donosite zakone, vi ste zapravo onda zaposlili državu i nema razloga da se bojite bilo koga i da se pravdate pred bilo kim unutar ove države. I onda zaista možete raditi što god hoćete. I oni to i rade. Mislim, a moguće je napredovati ako se ostavi dobar utisak. To je pravilo. Vi napredujete onog trenutka kada pristanete da radite zajedno sa njima i da učestvujete u tom kriminalu. Oni su zločinci. Nema tu, možemo mi da priznamo, na kraju kraja sad možemo da govorimo o njima kao lopovima, jer su uhvaćeni u krađi, ta krađa je dokumentovana. Dakle, prosto kad vam lopov ponudi da radite sa njim i vi kažete dobro, nemam problem s tim da ja budem lopov, vi ćete biti s njima. Ako kažete neće budem lopov, iz bilo kog razloga, vi nećete biti s njima. A onda će oni kažu, niste ostavili dobar utisak. I to je zapravo suština. Ili hoćete da budete zajedno sa njima u tom kriminalu, ili kažete ne, prosto pristojno sam ljudsko biće, neću da budem kriminalac i onda vas oni diskvalifikuju. Mislim da je prilično jednostavno. Da, danas se oglasio proglas prvi put posle onog protesta koji je bio u njihovoj organizaciji krajem decembra. I dali su taj spisak od šest uslova da izbori imaju smisla. Hajde da ja to parafraziram na taj način. Dakle, tu je revizija postojećeg i sastavljanje tačnog biračkog spiska, održavanje svih izbora u isto vreme, overa potpisa samo kod notara i u sudu, da u nazivu liste ne sme biti onoga ko nije kandidat, medijski pluralizam i pravna i politička odgovornost za izborni inženjering. Kada ovo sve čujemo, sve je to nama jeli normalno i trebalo bi da bude normalno. Šta vi kažete kad čujete? Vrtimo se u krugu. To su sve uslovi koje je tražila opozicija i ranije. I sjećate se, opozicija je nedavno bojkotovala izbore zato što nisu bili ispunjeni ti uslovi. Onda su se raspisali novi izbori i onda je opozicija rekla pa jednom smo bojkotovali izbore, ne možemo ih bojkotovati zauvek. Onda je izašla na izbore. Sad se opet vraćamo na tu priču, mi ćemo bojkotovati izbore, odnosno nećemo izaći na izbore ako ne budu ispunjeni ovi uslovi. Veliko je pitanje kome se proglas u stvari obraća. Oni, po mom mišljenju, se ne obraćaju ovim vlastima, jer od ovih vlasti ne možete da očekujete ništa pristojno. Dakle, vi od ovih vlasti možete nešto da očekujete samo ako imate dovoljnu silu da ih prisilite da izađu u susret
odnosno da ispune vaše zahteve. U ovom trenutku karte unutar zemlje su podeljene tako da ja mislim da na ovoj našoj strani, uslovno rečeno našoj, dakle onoj strani koja stoji nasuprot režimu, nema dovoljno snage da se režim prisili na bilo šta. I se onda ovaj zahtev i ovi su zapravo upućeni, po mom mišljenju, ja sad ne znam, trebalo bi pitati te ljude kome se oni obraćaju, upućeni su zapravo na dve adrese. Jedna su ljudi u Srbiji. To je neki pokušaj da vi ljudi u Srbiji razdrmate malo, da im objasnite kako stoje stvari i da im kažete da stvari zavise i od njih. Nisam siguran da ova lista zahteva može da dopre baš do svakog u Srbiji i da će ljudi u Srbiji, poneti jeli, nekakvim entuzijazmom da traže ispunjenje tih zahteva, jeli, izaći na ulice, stupiti u generalni štrajk, ili tako, jer to su generalni štrajk, masovan izlazak na ulice. To je ono od čega strepi ovaj režim. Nisam siguran da ovo može da bude dovoljan motiv. Druga adresa je, naravno, Evropska unija. To je jasno potpuno. Jel bi ovo mogla da bude neka vrsta spiska za njih? Potrudite se da ovo ostvarite. Ja mislim da je to sad jedan razgovor koji se vodi. Vi znate da unutar zemlje nemate dovoljno resursa da izvršite uspešan pritisak na ovu vlast, između ostalog i zato što su sve institucije zarobljene i zato što imate posla s kriminalcima. A s druge strane, evo, Evropska unija je konačno izgleda shvatila ili je odlučila da nešto u vezi sa tim uradi. I vi onda, ako ste unutar zemlje bez resursa, vi morate posegnuti za resursima koji nisu u dometu ove vlasti. I to je svakako onda iznad granica ove zemlje. I ja mislim da je to sad razgovor koji se vodi. Dakle, vi sad ljudima s polja objašnjavate šta bi trebalo da se uradi ovde da bismo dobili kakav takav pristojan, ne znam, mi smo daleko od pristojnog i kad bi to bilo ispunjeno, mi smo i dalje daleko od pristojnog. Tako da je to kao vi sad njima kažete ako želite ovde nešto da uradite, ako mislite da ova zemlja treba da liči na pristojnu zemlju, evo ovo su stvari koje treba da budu ispunjene, tako je za početak. Znate šta je problem? Pre ili kasnije će ovaj režim pasti. Tu nema dileme. Ja se nadam pre, ali sad vidjet ćemo. I naravno da će veliku ulogu odigrati ljudi izvan granice ove zemlje koji imaju moć da pritisnu ovaj režim. Kao što je bilo u Makedoniji, kao što će se možda danas, sutra dogoditi u Mađarskoj, dogodit će se to i kod nas. Nema drugog načina. Ali je naš problem ozbiljniji od toga. On je zapravo jako velik. Zato što vi kad pogledate, evo, danas su uhapsili ovog čoveka iz Narodnog pokreta. To je nastavak 17. decembra. Vi vidite policija, službe bezbednosti, ako je tačno da je ona čuvena špijunska priča, da su pohapšeni nekakvi špijuni sa koje meni, ono, kako bih vam rekao, to... Govorite o onoj priči od pre nekoliko dana, 4 špijuna, 2 izdržava. Ja bih volao da vidim osobu koja je sastavila tu vez, da pitam, dobro, jesi ti normalan? Imaš ti nešto u glavi? Jel umeš da sastaviš 5 pasusa, da to liči na nešto, a ne... Dobro, vi ste ceo tekst da pešćaniku napravili na tu temu. Ali ako je istina, ja sam čuo tu vez, ja ne znam da li je to tačno ili ne, da su zapravo uhapšeni ljudi koji su dali podatke o tome kako je vršena izborna krađa, onda vi vidite zapravo da su službe bezbednosti, policija i sudovi potpuno u funkciji jednog kriminalnog režima. Šta je problem tu? Govorite dakle u funkciji da se pronađe onaj ko je utvrdio istinu o krađi. Tako je. Dakle, u funkciji ostanka na vlasti kriminalnog režima. Dakle, umjesto da ako ste vi policajac ili ako ste sudija ili ako ste tužilac, umjesto da se borite protiv kriminala, vi ste saučesnici u kriminalu. Problem je što ako je policija, pravosuđe, službe bezbednosti, to je mnogo veliki broj ljudi koji je pristao na kolaboraciju. Mnogo veliki broj ljudi. E, to je problem kako se to rešava. Dakle, vi ćete u jednom trenutku ovde promeniti vlast, ali vi ne možete sudski da gonite sve te ljude. Ti ljudi će ostati tu. A ti ljudi su koruptivni. I pokazali su da su koruptivni. To je naš problem. I vi, zapravo, dok se ne dođe do smene generacija, mislim, zvuči brutalno, ali ne znam koje, dok ne izumremo mi, koji smo učestvovali u svemu ovome, a ne stvore se uslovi da dođu neke nove, uslovno rečeno, ali ne znam kako bi drugačije rekao, normalnije generacije, svaki sledeći koji bi bio spreman da zloupotrebi vlast
imaće plodno tle da to uradi. Ne, ja vas razumem. To je, da, potreban je period normalnih generacija. To znači da vi morate u jednom ciklusu, vi morate da imate ovde recimo 3 ili 4 izborna ciklusa gde će vam na vlast dolaziti pristojni ljudi koji neće zloupotrebljavati moć da bi se izvršila ta smena generacija. Da bi smo imali neku normalizaciju. Mi smo se fokusirali i tako i treba da bude, jer je to prvi korak. Na ove sad izbore, mi smo se fokusirali na to da se ovaj režim skloni. I to je neophodan korak, ali nije dovoljan. Mi imamo stvarno, ja sam računao koliko ljudi u policiji mora da radi da bi bila moguća ta prevara koja se dogodila 17. decembra. To nisu pojedinci, to nisu desetine ljudi, to su na stotine ljudi. Hajde da vas pitam nešto. Danas je sinoć na portalu preneo veoma zanimljiv intervju sa jednim od posmatrača na našim izborima 17. decembra. Dakle, ne govorimo o političaru visokog nivoa, ali ipak govorimo o imenu koje je postalo poznato u Srbiji u prethodnih mesec dana, Andreasu Šideru. I on ovako kaže, Evropska unija će jednoga dana objaviti šta je Vučić uradio. Bojim se da tu ima mnogo stvari koje se kriju i za koje Vučić ne želi da budu otkrivene. Hajde da krenemo od ovog. Nekoliko teza je zanimljivih izrekao. Ja imam ozbiljan problem s ljudima koji govore iz Evropske unije. Jer da nije bilo njihove podrške Vučić ne bi bio ovo što je danas. Dakle, mi jesmo krivi jer smo loše birali, tu nema dileme. Jesmo krivi jer trpimo to što nam se događa. Dakle, ne možemo prebaciti tu našu odgovornost na nekoga drugog. Najveći deo odgovornosti nosimo mi koji živimo u ovoj zemlji. Jer smo dozvolili da se ovo dogodi. Ali, s druge strane, ta Evropska unija donedavno je bila najjači saveznik Vučića. A šta su za vas ovi novi glasovi? Pa znate šta, dogodio se rat u Ukrajini. Imamo sad ovo što se događa u Izraelu i Palestini. Dakle, imate, pojavili su se neki mnogo veliki problemi. I vi onda shvatite zapravo da su vam to pukotine, da su to rupe kroz koje zapravo može da vam se ruši sistem koji pokušavate da održite. I onda morate te rupe da zapušite, morate to nekako da zakrpite da bi stvari funkcionisale. Mislim da se to dogodilo. Mislim, nema druge stvari koje bi mogla da se... Kako bi, to je jedino što se dogodilo u proteklih par godina, što bitno menja stvari nego ono što je bilo ranije. Dakle, imate tu Ukrajinu, imate sad ovaj rat u Izraelu i Palestini i to vam je to. To vam je to. I onda oni pokušavaju... I sve to direktno posle korone, dakle da... Drugo, kako bih vam rekao, jako je važno, sklonila se Angela Merkel. Mislim, čak sam i ja bio među onima koji su se manje, više, ajde, ne mogu kažem, baš divio, ali sam poštovao to što je ona radila. Sada kada pogledate političko nasljeđe Angele Merkel, to je totalno rasulo. Njeno političko nasljeđe je i Vučić, i Orban, i Putin ovakav kakav je. Mislim, kako se ta žena sklonila, tako su stvari počele nekako da se menjaju. Naravno, mi ne znamo da li će se menjati nabolje ili nagore. Vidimo da sad i u Nemačkoj ne stoje baš najsrećnije stvari. I ona očigledno neke stvari uspevala da drži pod kontrolom, makar u svojoj zemlji. Ali po koju cenu? Po koju cenu? I sad, pošto nema više nje koja je bila ta, jer ona je držala leđa Vučiću, vi vidite kako se to sad rasipa i kako zapravo ta prava slika o njemu, koje su oni bili svesni sve vreme, nije da oni nisu znali s kim imaju posla, kako sad i oni zapravo puštaju tu pravu sliku da izađe na videlo. Da izađe na videlo. Sad, s druge strane, Šider govori o premijerki, govori o Ani Brnabić kao o osobi koja nije dovoljno zrela da bude premijerka države koja želi da bude članica Evropske unije. I sad tu dolazimo do toga, Ana Brnabić sasvim sigurno ne radi i ne daje izjave kakve je davala o gospodinu Šideru slučajno. Koliko je ova teza tačna? Koliko mi zaista želimo da budemo deo te Evropske unije? A ovo vas pitam u kontekstu, koliko će ta rezolucija zaista biti važna ovim vlastima? Pa biće važno onoliko koliko je budu pratile ozbiljne pretnje. Vrlo je jednostavno. Ako zaista... Ako je pretnja, ukinut ćemo vam fondove. Pa to je ozbiljna pretnja. Pa naravno da je ozbiljno. Pa šta vi mislite, da je ovaj režim sposoban da opstane bez te pomoći koju dobija sa strane? Dobro. Jel bi išli pre putem da priznaju, na primer, nečinjenja na izborima i davanja boljih uslova na sledećim izborima ili bi pre išli kao nomad Slobodan Milošević, nećemo dozvoliti istragu na svom terenu i idemo u neku vrstu samoizolacije? Dobro vam je. Dobra vam je ta paralela koju ste napravili, zato što mislim da je taj... A to je strah koji progovara ljudi. To je slučaj Slobodana Miloševića je vrlo, vrlo, vrlo poučan. Dugo se mislilo da je Slobodan Milošević racionalna osoba.
i da će on zapravo, kada se suoči sa vrlo jasnim izborom, ovdje imam koristi, ovdje imam štetu, naravno da će ići tamo gdje imam korist. I tako su mu i nuđene stvari. Njemu je nuđeno da uvijek on nešto dobije da bi uradio nešto manje više pristojno. Ali onda se pokazalo da je on bio jedna destruktivna osoba. I destruktivna i autodestruktivna. I kada je imao jasan izbor gdje bi svaka racionalna osoba napravila potpuno bez razmišljanja jasnu odluku, on je zapravo pravio i destruktivne i autodestruktivne odluke. Mi ne znamo na kraju zapravo kakav je sklop čovjeka koji se predstavlja da je predsjednik ove države. Ne znamo. I to ćemo vidjeti u jednom trenutku. Dakle, ako je racionalna osoba, on će naravno da se dogovori s ovim ljudima iz Evropske unije, ponovit će izbori u Beogradu i pustit će da opozicija, kao što i jeste dobila, da ponovo dobije Beograd i da ima vlast u Beogradu. Da je racionalna osoba. Koliko biste se vi sad bili, šta biste vi spremni bili da uložite u opkladu da je on racionalna osoba? Hajde da tu opkladu postavimo na drugi način. Ako bi on to sve dao, onda bi morao jeli i da očisti taj birački spisak i onda bi došle na videlo ove stvari o kojima ste vi malo pre pričali. Jel mislite da je spreman na tako nešto? Mislim da nije, ne. Mislim da nije. Da. Mislim da nije. Mislim da će to biti odluka u redu i ove ćemo izbori izgubiti. Nećemo da radimo ništa, ali naprosto nemojte sada da pokrećete ceo taj mehanizam. Neće dozvoliti da se taj mehanizam razmontira. Pustit će možda opoziciju da dobije. Pustit će. Mislim, opozicija će dobiti ove izbore i dok god bude pretnja sa strane, on će se ponašati u skladu s tim. Onog trenutka kad pretnja sa strane popusti, on će ponovo aktivirati ceo taj mehanizam i ponoviti sve. On će to razmontirati samo pod jakim pritiskom spolja. Mi nemamo ovdje, još uvijek nemamo dovoljno snage da izvršimo taj pritisak, dakle taj pritisak mora stići s polja. Ako pritisak bude ozbiljan, ako neko zaista želi dobro Srbiji na duže staze, onda će od njega tražiti da to uradi. Ako mu se to ne traži, ako bude uslov pusti ovaj put, a on kaže važno, ali nemojte da diram ništa od ovoga, nemojte da menjam te ljude, nemojte da ljude da čistim policiju, pravosuđe i sve ostalo, a oni kažu važi, opozicija će dobiti ovaj put, ali nema garancije da će bilo koji naredni izbori biti u redu. Dobro, puno hvala što ste bili naš gost. Hvala najlepše na gostovanju večeras. Dejan Ilić je bio među nama. Mi idemo kratko sada na reklame, a kad se vratimo, vidjet ćete. Zbog malih boginja i velikog kašlja, sve rigoroznije kontrole vakcinacije kod dece. U temi dana pitamo da li Srbiji preti opasnost da ostane bez novca iz Evropske unije. A dolaze nam i takmičari pesme za Euroviziju Zejna i Marko Mandić. Među nama smo ponovo. Ono što je svakako vest koja nas je najviše uznemirila jeste da je više od 20 maloletnika primljeno prethodne noći na Vojno-medicinsku akademiju zbog trovanja alkoholom. Od toga je 12 bilo u teškom alkoholisanom stanju. Mediji javljaju da se lekarima javljaju i novi slučaj otrovanih. Više javno tužilaštvo u Beogradu formiralo je predmet radi utvrđivanja svih okolnosti ovog slučaja. Iz uprave noćnog kluba u kome su se mladi otrovali, saopšteno je da je klub bio iznajmljen za privatnu zabavu i da oni ne snose odgovornost za sve što se dogodilo. Zabrinjava to što je naša toksikologija primila više od 12, ukupno u stvari 26, ali od tih 26, 12 su bili deca mlađe od 15 godina koji su svi bili u teško alkoholisanom stanju, preko 2, 2,5, čak 2,8 promila alkohola. Tako da je to vrlo ozbiljno stanje i zabrinjava činjenica da maloletna lica dolaze u tako teškom stanju. A zbog pojave malih boginja i epidemije velikog kašlja, kontrole dečjih kartona vakcinacije rigoroznije su nego što su bile. Pedijatri odbijaju da izdaju potvrde za povratak mališana u vrtić ukoliko deca nisu potpuno vakcinisana po kalendaru obavezne imunizacije. Curenje iz nosa, kijanje ili kašalj česti su kod vrtićnih mališana. Zbog toga predškolske ustanove u Srbiji imaju protokol da odsustvo iz kolektiva duže od 3 dana mora da opravda pedijatar. Potvrda koja se nakon pregleda izdaje, vaspitačima je presudan dokaz da je dete zdravo i da može da se vrati u grupu.
doktorka na toj sledećoj nekoj kontroli koja obično bude 7 dana od trenutka kada je detektovano da li je to neki virus ili je neka bakterijska infekcija, obavi se kontrola, pogledaju se nalazi i na osnovu toga se izdaje dalje potvrda. Nisam primetila da se rade neke dodatne analize pri povratku u kolektiv. Doduše, možda smo imali sreće sad u ovom poslednjem talasu, nisu toliko bili bolesni, pa nisam mogla ni da primetim da li se nešto značajno promenilo. Promenilo se. Epidemija velikog kašlja u Srbiji, ali i morbile koje su se ponovo pojavile, razlog su strožih provera. Pedijatri, nakon bolesti deteta u okviru kontrole, trebalo bi detaljno da provere i karton vakcinacije. Naš sagovornik po tom pitanju nije mnogo optimističan. Zbog toga što će vrlo verovatno jedan deo roditelja i javnosti to sada doživeti kao neku, ajde da kažemo, u najšem smislu reči, blagu formu represije, proveravanja, kontrole i nečega što u načelu naš narod ne voli. Dakle, opet će se, ako tako mogu da kažem, slomiti kola na onima koji rade. A ja ću podsjetiti da pedijatri vakcinišuju, 99% njih savjetuje da se vakciniše, oni leče bolesnu decu koja obole od bolesti zbog nevakcinacije, ali će vrlo verovatno na neki način izazvati revolt jednog dela roditelja. Pre polaska u vrtić ili školu, roditelji su i do sada morali da donesu potvrdu da im je dete vakcinisano, što je, kaže naš sagovornik, izbegavano na više načina. Mislim da je dominantan način bila ta takozvana privremena sprečenost kada su deca zbog određene bolesti, povišene telesne temperature ili bilo kog drugog opravdanog razloga za nedobijanje te vakcine, nju koristili kao, što bi rekli, trajnu wild kartu za boravak u vrtiću, odnosno nakon toga i nakon upisa niko više nije kontrolisao da li je ta privremena sprečenost prestala, odnosno da li su deca umeđu vremenu dobila vakcinu. Dok pedijatri pozdravljaju redovne kontrole i način na koji se u određenim situacijama reaguje, roditelji ukazuju na još jedan, reklo bi se, za njih veoma važan detalj. Naime, kako nam je objasnila naša sagovornica, bez obzira na razlog odsustva iz vrtića, potvrda da je dete zdravo je neophodna. Mi sad dolazimo u situaciju da kada dete povučemo zbog putovanja ili iz nekog drugog razloga, moramo da vodimo zdravo dete među bolesnu decu da bismo dobili tu potvrdu, što, složit ćemo se, negde predstavlja i rizik da se dete u tom trenutku i razboli, pokupi neki virus usput. Nekako kada bi postojao način da se reguliše taj moment, da se prosto izbjegnu bespotrebni odlasci i stvaranje gužvi kod pedijatara u takvim situacijama. Veliki kašalj, sezonske respiratorne infekcije, grip i male boginje, ove sezone ispraznili su vrtiće, a napunili čekaonice domova zdravlja. Zbog toga lekari upozoravaju da je neophodno da se što pre povrati kolektivni imunitet, jer su najugroženiji stariji građani i deca. Anita Ikanović, Televizija Nova. Idemo sada do Pirota. Dvoje kustosa muzeja Ponišavlja u Pirotu su bez objašnjenja od opštine pre 2 meseca dobili otkaze. Aleksandar Repeđić, jedan od otpuštenih, tvrdi da je time rad ove ustanove doveden u pitanje, jer su za normalno funkcionisanje potrebna najmanje 3 kustosa, a muzej trenutno nema ni jednog. Za skoro 4 godine koje je proveo radeći kao kustos etnolog u Muzeju Ponišavlja u Pirotu, Aleksandar Repeđić radio je mnogo. Stvarao dokumentarne filmove, promovisao kulturno nasljeđe pirotskog kraja, pisao i realizovao projekte. Muzej je nedavno dobio novog direktora, a on i koleginica kustos-arheolog otkaze. Zašto? Niko ne zna. Ja sam napisao i molbu da se obratim gradonačelniku, da vidimo o čemu se radi. To je bilo pre nekih mesec dana. Primio me do duše zamenik gradonačelnika, da smo lepo razgovarali i jednostavno to je problem starog direktora. Navodno nije se angažovao za svoje radnike, tako da dok direktor kaže, to, bivši direktor kaže, to je opština. Muzej jeste opštinski, ali je značaj regionalni. I zato što se ovde nalazi najočuvaniji spomenik tradicionalne arhitekture sredine 19. veka. Konak Malog Riste, široj javnosti poznat po šotrijenoj zoni Zamfirovoj.
iako smo dolazak najavili, dalje od dvorišta nije nam dozvoljeno, jer je novi direktor bio odsutan. A od četiri kustosa u ovom zdanju od pre dva meseca sede samo dva. Ima više kustosa istoričara i kustosa PR-a, ali za bliže uslove funkcionisanja samog muzeja, pošto je ovo regionalni muzej, on mora da zapošljava najmanje tri kustosa. Mislim, imate lokalne muzeje, pa zapošljavaju veći broj kustosa, a ovo je gradska sredina. Muzej postoji od 1948. kada je doneta odluka o formiranju muzeja, da je to nema više, da ima svega dva kustosa. Pirotom se vlada despotski, na despotski način. Pirotom upravlja jedan čovek koji donosi odluke, zapošljava, otpušta. Mi imamo dva istoričara, da kažem, jedan vrhunski istoričar, master istoričar sa ocenom 10 na master studijama, Miša Anđelković. On čuva ovce na Staroj planini. Imamo još jednog izuzetnog čoveka, Aleksandra Manića, koji takođe čuva ovce u jednom selu pored Pirota. Eto, pazite, takva dva čoveka, kakvim se poslovima bave, i još dvoje ljudi koji su diplomirali na fakultetima, koji su vezani za umetnost i kulturu, dobijaju otkaz, a postavlja se na mesto direktora fizioterapeut. Da li direktor muzeja Ponišavlja osim zvanja fizioterapeuta ima još neko zvanje, nismo uspeli da ga pitamo, jer dok smo mi bili u Pirotu, on je bio u Nišu. Rekao je i da će se javiti, do duše, od ponedeljka. Kultura tradicionalno čeka neko drugo vreme. Olivera Sašek Radulović, Pirot, Televizija Nova.